Metal Detecting Srbija Zemun. Evo, ja mislim da imamo prsten. Ali najverovatnije, rekao bi, polomljen. Sad ćemo da vidimo, da probamo da očistimo. Da li je polomljen? Ja mislim da jeste. Da, prsten. Šteta, precvikan. Sad ćemo da vidimo. Da li je precvikan, da li je onaj samoštelujući. A mi deluje da je precvikan. Prstenčić. A možda i nije precvik. Moguće da nije. Moguće da nije precvikan. Vidjet ćemo šta je. Prsten 100%. Evo da snimimo današnji nalaz, prsten. Nažalost polomljen, ali ništa strašno. U pitanju je srebro, mađarski srednjovekovni. Očistit ćemo ga. I to je to. Šteta što je puko. Lep prsten. Idemo da ga čistimo, pa ćemo da vidimo. Ima neke oznake ovde, vidim. Vidjet ćemo šta je. Šteta, srebro. Evo ga očišćen današnji prsten. U pitanju je srebrni prsten. Nažalost, kao što vidite, evo ga ovde puko. Ali dobro, nije previše oštećen. Poprilično mali prsten, čudan mali. Očistio sam ga. Dobro, nisam teo više. Evo vidite da je oštećen, tu je puko. Verovatno ga je traktor ili plug preseko, šteta. Evo gravura, interesantan prsten. Poprilično nekako mali. Kao da je neki deči. E sad možda i nije, možda grešimo, možda fali parče pa nam deluje da je mali, ali to je to. Evo vidite kako je to. U pitanju je mađarski prsten. E sad pretpostavljam da je otprilike period... Jer teren na tom, na kom sam našao ovaj prsten je otprilike teren gde sam nalazio i one srebrenjake, bele i tako. Tako da pretpostavljam da je otprilike možda tu 12. 13. vek otprilike. Prsten je prsten, tu se teško određuje tačno vremenski period. Ali po terenu bi rekao da je po tim nalazima da je to otprilike. Šteta što nije ceo.
Šta je, tu je. To je to, drugari. Pričimo dalje. Interesantan prsten, malo nas je krenulo to prstenje u zadnjih mjesec dana, dva. I tako. Baš šteta za ovaj što nije ceo, ali nema veze. Ide u penziju. To je to.